Hajmo na ulice grada Beograda. Naša vredna ekipa i ovoga jutra proverava kakva je situacija, da li pada kiša, da li je svanulo sunce. Vama verujemo da znate. Marko Dolaš. Dobro jutro, Katarina. Dobro jutro, Milomire. Svanulo je sunce. Evo, na ulicama Beograda, gdje je faktički pravo jutro, ako se po jutru dan poznaje, ovo biće fantastičan dan, ako Bog da, tako kažu, treba uvijek da kažemo, nikad mi ne znamo šta i tako dalje, nije ni bitno. U svakom slučaju, jutro sam, evo, primetili smo biciklistu jednog, sve ih je više, dakle, nešto se događa, nešto nije u redu, ljudi, dakle, oni jednostavno su ljudi koji se ne uklapaju ni u kakve planove. To ne može više tako. Znači, biciklista je propast pre svega za ekonomiju jedne zemlje. Onda, jer zašto? Nit kupuje automobil, evo ovdje piše. Nit uzima kredit. Nit mu se kvari automobil. Nit osiguranje. Nit plaća parking. Nit je debeo. Mislim, to nema smisla. Znači, čovjek zdrav, šta će jednoj državi, šta će jednom društvu, neko ko ne uzima kredit, neko ko je zdrav, ne troši za lekove, neko ko ništa ne plaća. To je jednostavno nepotrebno i njih je potrebno eliminisati. Treba da se napravi jedno objašnjenje koliko oni štete društvu kao takvom, košnici našoj. Ja se zahvaljujem mom drugu iz detinjstva, Daliboru Gavrilović, koji je to okačio i primetio pre svega da oni štete jednoj ekonomiji. I zato predlažem oštre mere zaštite. Reći ćemo kasnije koje bi mere mogle biti. Mogle bi biti i mere slučajnosti, na primjer nekog slučajno sve češće gurne sa puta. Eto, to bi bilo to za ovo prvo veselo uključenje sa autoputa, dakle ironično, naravno, a vodimo računa o biciklistima, vodimo računa o svima u saobraćaju i jedni o drugima, ljubi bližnjeg svog. To bi bilo za ovo specijalno uključenje sa ulica Beograda, studio, a sada na kružni tok, jedan kadar.